čini iz fotografija koje su mi poslali iz udruženja Radna akcija Deliski vis ovih dana imaju pune ruke posla. Uređuju naselje, kreče, farbaju i šta sve još rade, reći će nam dva momka iz ovog udruženja, Milan Spasić i Predrag Janićević. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan i bolje vas našao. Je li dalje, da kažem, ovih dana, kako sam rekla, tako i jeste, jel traje uređenje Deliskog visa ili je već gotovo sve sređeno? Uređenje Deliskog visa uvek traje i mi nikad ne stajemo sa radom, kako u zimskom periodu, tako i eto sad ovom prolećnom i letnjem. Tako da više zimi sakupljamo te ideje šta ćemo da radimo tokom godine, onda se organizujemo na različitim konkursima, apliciramo i ono što prođemo, to radimo. Inače, naše udruženje ove godine puni 6 godina od osnivanja udruženja i za te 6 godine naše udruženje je dosta toga promenilo u našem naselju, pa mogu da vam kažem gotovo identično koliko radi naša gradska opština Palilula i Stabara na našoj opštini. Toliko smo mi sami u našem naselju doprineli, naravno i uz pomoć same gradske opštine Palilula koje nam odobrava te projekte, jer mi smo jedno od najaktivnijih udruženja možda i u ovom delu Srbije što se toga tiče, a tako isto i javno-komunalno preduzeće, parking servis, javno-komunalno preduzeće Medijana koje već dugi niz godina sarađuje sa nama i već smo sa neke strane uigrani, tako kvart po kvart uređujemo. Trenutno sada u kvartu u ulici Ljubomira Nikolića u međublokovskom prostoru u zadnjih nekoliko godina sređujemo taj jedan prostor koji je bio zapušten. Kada kažem zapušten, na tom mestu mogli smo da vidimo dosta smeća, mraka, dosta rastinja, tako da smo mi za te nekoliko godine, opet kažem, u saradnji sa komunalnim preduzećima i mi sami članovi uspeli da na tom mestu stvorimo jedan lep prostor gde se mladi sada igraju, treniraju, a tako isto uspeli smo dosta toga i da osvetlimo našem naselju i saobraćajnu signalizaciju, da rešimo bukvalno sve, školski prostor, vrtiće, okrečili smo i ambulantu, bukvalno sve radimo na našoj teritoriji. Hoću da kažem da evo poslednja akcija koja je bila, to je bilo krečenje fasade u boji nacionalne zastave sa nacionalnim simbolima. Rešili smo da upravo taj kvart koji sređujemo već dugi niz godina uredimo. Je li to ovo sada? Evo, režija je pustila. Da, to je to. To je sivilo tog našeg dela naselja koji uređujemo i te nacionalne boje fasade, nacionalne boje zastave, ulepšamo naše fasade. Na inicijativu mladih oni su želeli da na zidu bude iscrtan i Gavrilo princip i mi smo tu želju njima ispunili. Ovo je teretana na otvorenom koji smo radili projekat prošle godine koji je finansirala gradska opština Palilula. Bukvalno mi smo sami sposobni da stvorimo ono što mi želimo, to jest što mladi žele u tom delu naselja da se time bave. I to je u prethodnom periodu, znači prošlo leto, to je bilo prepuno, nisu imali ljudi gde da sednu, a to mesto samo zadovoljava za 30 do 40 mesta, ima kapaciteta da se sedne ili da se tu na to mesto provodi. Sada smo prošli na projektu kompletno uređenje međublokovskog prostora, spremamo jedan veliki letnjikovac isto u tom delu. Znači, taj nedostatak ljudi, to jest ti ljudi zapravo nemaju gde da sednu u tom delu. Želimo da taj kapacitet proširimo i da sad to mesto prima preko 50 ljudi. To će da nas čeka u narednom periodu. Kažemo u narednom periodu, u narednih 20 dana hoćemo da to sve sprovedemo, da uradimo taj letnjikovac, a tako isto spremamo i video BIM koji ćemo sami da napravimo, gde ćemo u letnjem periodu gledati i evropsko prvenstvo, pratit ćemo našu reprezentaciju, a tako isto i olimpijske igre i sve oni koji su se plasirali na olimpijske igre pratit će se u našem međublokovskom prostoru. To je jako interesantna tema za naše sugrađane i hoću da kažem da tih 6 godina jako smo promenili svest građana u tom mestu gde živimo.
čuva se. Evo, upravo je to bilo moje sljedeće pitanje, ali za Predraga. Koliko je to mnogo projekata, mnogo urađenih stvari u posljednjih 6 godina, koliko postoji udruženje, koliko je sve to sačuvano? Pa mogu da kažem da ljudi umeju da čuvaju to što se napravi, umeju da cene, naročito mladi. Jednostavno, ljudima prija da budu u okruženju koje je sređeno. Na taj način što je to našim radom prikazujemo te i patriotske elemente. Deca se navikavaju na te stvari i to im više nije neka nepoznanica, već postaje svakodnevnost. Mislim da je potrebno da postoje ovakve aktivnosti u drugim krajevima, naročito našeg grada i naravno drugi gradovi mogu da se ugledaju na nas. Jel znate za takve udruženja poput vašeg ovde? Vi ste znači na Deliskom Visu, to je opština Palilula, je li ih ima u Medijani, u Crvenom Krstu, u Panteleju? Pa u principu ja sam čuo da postoje u nekim delovima grada grupe ljudi koji imaju, eto, možda čak i po ugledu na naše udruženje, ideju da nešto ulepšaju, promene. Ali nisam konkretno čuo da postoji baš još neka organizacija. Naprimjer, u našem kraju su se drugari, nešto mlađi od mene i Milana, organizovali zajedno u saradnji sa nama. To je organizacija za trošarinu. I učestvovali su isto u akcijama zajedno sa nama i naročito za akciju oko teretane na otvoreno. Koliko se, da kažem, obični građani uključuju, pa i nešto mlađa populacija, deca koja eto treba da se uče tim nekim pravim vrednostima, možda i bake i deke onako bar da ponude kafu neku ili nešto? Ima toga, sve više mlađih koji se okupljaju oko nas. Upravo mi smo pre prošle godine na njihov zahtev imali preko 30 mlađih, znači osnovaca, koji su hteli da doprinesu upravo na tom mestu gde se igraju svi. I mi im na taj način upravo i dižemo svest. Naučimo ih da to stvore, da održavaju, a tako isto da sutradan čuvaju i da nove generacije kako nadolaze upravo upućuju da sve što se stvori ne stvara se lako i da to sve što se stvori treba da se čuva. Tako da sva ta deca koje se tu igraju upravo su i aktivni na polju sređivanju naselja i naše udruženje, mogu da vam kažem slobodno, da je veoma popularno u našem naselju i da vam kažem, ne postoji organizacija, to vam tvrdim, u gradu Nišu koja ima ovakav kontinuitet rada kao što imamo mi i nadam se da će tako biti u narednom periodu. Sve zavisi od konkursa, znači koliko apliciramo, koliko dobijemo. Mi imamo kapaciteta da radimo. Naše udruženje je bukvalno kao jedno mini preduzeće. Mi imamo od projekta, koliko smo do sada prolazili na projekt, imamo alat u visini oko 6-7 hiljada eura. Bukvarno imamo sve vrste alata, imamo i opravne ljude u udruženju koje mogu da stvore. Zanatlije, što je najbitnije danas. Tako je, mi sami proizvodimo naše klupice, mi sami proizvodimo vejnike, stoni tenis na otvorenom, teretanu na otvorenom, naši varioci su atestirani, imaju sve dozvole za rad, tako da jednostavno mi sami proizvodimo ono što omladina žele u našem naselju, a i to se vidi da oni žele čim je to puno svakodnevno i eto mi deo po deo u naselju polako, kako da kažem, skockamo da izgleda tako dobro. Veliku zahvalnost dugujemo, kažem, javno-komunalnom preduzeću Medijani i parking servis. Upravo sad za ovaj vejnik koji ćemo da napravimo, javno-komunalno preduzeće Medijana nam je doniralo štafne i potrebne daske od koje ćemo da formiramo stolove i klupice, a tako isto u tom parku bit će postavljeni 7 stubova za javnu rasvetu koje će nam donirati javno-komunalno preduzeće Parking Servis i na taj način uz njihovu pomoć i uz naš rad i našu ideju mi taj međublokovski prostor jednostavno pretvaramo u jedno lepo mesto za kvalitetno provođenje vremena naših komšija. Kažete starije komšije, da, stare komšije se i uključuju i u fizički rad, tako isto podrška, kafa, sok, sve ono što imaju, bukvalno iznesu iz kuće i kada vide da radimo, da više naselje nije mrtvo kao što je nekada bilo. Jako im je drago da postoji neko poput nas i da tako funkcioniše na terenu, tako da
kažem vam, mislim... Bitno je da rastete, jel se povećava i broj članova? Tako, povećava se sve više mladih koji nadolazi i kod nas postoji jedna standardna ekipa koja se ne menja i tu je već dugi niz godina, 20-ak lica koji su tu stalno i koji su stub tog udruženja. Mi smo svi i ovako privatno prijatelji, a naročito nas okuplja rad u svom kraju i družimo se i pomažemo jedni i drugi, svi smo tu zajedno i tako funkcionišemo i to nas jednostavno spaja. Evo, Predrže, na koji ste možda projekat najponosniji? Šta je ono što je urađeno, a da eto, je neki smatrate da je najbolje? Pa u principu bilo je mnogo lepih stvari i stvarno je teško odabrati konkretno jednu. Eto, recimo, možda najpraktičnija, najkorisnija sad u ovom najskorijem periodu je ta teretana na otvorenom sa stonoteniskim terenom. I stvarno vidi se i u društvu da su ljudi itekako zadovoljni zbog toga što to sad postoji tu. I kao što je Milan već rekao, dosta se mladih tu okuplja, druže se, provode vreme na otvorenom, na čistom vazduhu. Što smo rekli malo čas, povećava se broj članova udruženja. Mnogo se više ceni nešto kad svojim rukama sam uradiš, što naše udruženje omogućava građanima i mladima iz našeg kraja. I to je jednostavno uzročno-posledična veza da se na taj način podstiče i svest mladima da treba da se čuva, počevši od toga gde živimo, a onda i sve drugo što možda eto baš nije samo naša svojina, ali nas okružuje. Je li imate vi neki možda vaš zaštitni znak koji stoji na svim tim stvarima koje ste uradili, pa da neko ko dođe iz drugog kraja grada vidi da je to uradilo jedno neformalno udruženje? Da. Pa imamo... Nismo mi neformalno udruženje, mi smo formalno organizacija. Formalno, da. imamo, naravno, na našoj opremi za rad se nalaze obeležija našeg udruženja. I ja mislim da su dosta prepoznatljiva. Uglavnom se radi o zelenoj boji, piše kao i na duksevima RADV, tako da to su inicijali našeg udruženja. Sigurno da su ljudi čuli za to. Da, na našim projektima mi ostavljamo sad, eto, upravo ta nastrešnica za stoni tenis koju smo napravili, upravo tu stoji naš grb i sad eto i ovaj vejnik kad budemo napravili i tu ćemo da stavimo naš grb. To je jedan okrugli lim koji stoji na visini, imamo nalepnicu koju zalepimo i ona to je malo kvalitetnija i tako duže stoji. Jednostavno naš logo udruženja treba da stoji svuda i upravo ćemo naći mesto na ovim fasadama gde iscrtavamo nacionalne simbole i mesto za logo našeg udruženja. Tako isto želim da vam kažem da ćemo u narednom periodu od 10 blokova u tom naselju imati sportski stambeni blok, blok za glumce, ovaj nacionalni za heroje, Gavrilo Princip i još nekog ćemo u narednom periodu nacrtati. Biće to jako lepo iznenađenje. To su planovi za naredni. Za naredni period. Hoćemo da celo naselje bude oslikano, da to jednostavno, kao što sam rekao, sivilo uklonimo iz našeg naselja i da je to vesele slike i lepe slike krase naše fasade. Na taj način, kroz neku prošlost, videli smo da to utiče na podizanje svesti građana. Kada kažete šta smo sve radili, najdraže projekte koje smo radili, pa to je oslikavanje Ćele kule, tu smo oslikavali motive Čegarske bitke i eto sad vidite koliko se tu turista, svako ko izađe, znate da je naš spomenik od izuzetnog značaja Ćele kula i svi turisti koji izlaze tu se sada slikaju, a setimo se pre toga su tu bili navijački grafiti, navijači su se okupljali i tu pisali svašta, a tako isto smo učestvovali u čišćenju starog groblja. Tamo smo imali jednu od najtežih akcija. Ceo istočni deo naše udruženje je za nedelju dana očistilo, dok je Medijana radila možda preko 2 meseca sa još nekim udruženjima. Nije uspela ni Delić da uradi recimo za 2 meseca onoliko koliko smo mi radili za 2 nedelje. Dosta smo tamo nalazili špriceva, znate šta sve tamo ima. Naše udruženje i osvetlilo staro groblje. 32 reflektora kroz projekat smo postavili na postojećim stubovima, tako da naše udruženje ima
izuzetno jake, jake akcije i ne mogu da vam nabrojim za 6 godina koliko akcija do sada imamo. Rekli ste staro groblje, znači niste opredeljeni samo za nasilje Deliski Vis, iako se vaše udruženje nosi naziv tog dela Pale Tako je, naše udruženje očekuje pozive od svih građana iz svih delova i na svaki poziv želi da se odazove. Želimo da učestvujemo recimo u sređivanje drugih međublokovskih prostora na bulevaru na Ledenoj steni u Drulanu nije nikakav problem. Svuda gde god koda nas je pozvao, mi smo izašli na teren i ono što smo mi mogli u skladu s našim mogućnostima, mi smo uradili i pomogli, tako da naše udruženje nije samo sređivanje svog nasilja, nego jednostavno želimo da istupimo iz svog nasilja, da imamo neke malo jače projekte, ali te projekte normalno nose svoje troškove. Kad kažem troškove, naše udruženje nikad nije uzelo ni dinar za civilne resurse, za sebe, za hranu, za piće, nikada. Naše udruženje je sve uzimalo u alat i u materijal. I to je ono što je nama bilo potrebno da stvaramo ta neka dela. I eto, taj alat koji smo stekli sve to vreme i dan danas koristimo i služi nam da stvaramo nove stvari u našem naselju, a tako isto i u drugim delovima. Trimeri koji smo dobili za čišćenje starog groblja, motorne testere, nam i dan danas služe. Evo sada počinje sezon održavanja zelenila. Mi u našem kraju održavamo zelenilo. Mi smo isključili Medijanu da dolazi u naš deo. Tako da jednostavno... Nemate domaćina kvarta. Nemamo domaćina kvarta, to smo mi. To ste vi. Da. Tako je, tako da to je to. Kao i manastir Hilandarski Metoh, odnosno crkva. Isto tu smo učestvovali i u raznim akcijama i pomažemo po potrebi samoj crkvi. Tako da. Rekli ste malo čas da ste otvoreni i da su vas građani kontaktirali. Kako je li vas ima na društvenim mrežama? Eto, ko nas sad gleda, pa možda eto, moj kraj, na primjer, kaže eto, trebamo neko uređenje, sređivanje, pa da kontaktira ove mlade momke. Na koji način? Pa imamo Facebook stranicu, isto tako imamo i Instagram profil sa nazivom Udruženja radne akcije Deliski Vis. Tu i objavljujemo svoje aktivnosti. Ljudi mogu da prate sve i na Facebooku i na Instagramu paralelno. Aktivnosti se objavljuju u roku od dan od kada se rade, tako da apsolutno sva obaveštenja u vezi samih aktivnosti mogu tu da se vide. Malo čas sam u najavi napomenula da sam videla i neku devojku na slikama. Koliko ima devojaka u udruženju? U našem udruženju trenutno ima 3 cure koje rade sa nama i jako su zadovoljne i aktivne. Mogu da vam kažem da su izuzetno zainteresovane i svaki dan pitaju da li će nešto da se radi i kada. Jednostavno njih koristimo u slučaju kada se nešto farba. Jer... Za neke finije. Tako, za finije posle. Ne mogu da pozovem devojku da radi na mešalicu ili nekim građevinskim poslom. Tu radimo mi muški, ali kad se rade ti neki fini radovi, kada se sadi, kada se farba, eto, i one učestvuju i vrlo su vredne, tako da jednostavno rame u rame sa nama zajedno rade i mislim da će ih biti još više u narednom periodu, tako da vidim da i kod ovih mlađih sve više pripadnice ženskog pola više prilaze zainteresovane su da rade. Tako da, eto, Naravno, svi su dobrodošli. Tako da, naše udruženje, kad je počinjalo sa radom, je imalo... Bili smo samo mi muški. Da. Zato što smo jednostavno radili te malo neke teže poslove i to je naš neki interni međusobni dogovor bio da tako ostane. I onda smo u jednom trenutku rešili da to promenimo i eto sada... Sada imate nekog za finije radove i to je lepo. I mi smo uvek tu i često pratimo sve vaše akcije. Eto, sada je to neko prolećno sređivanje grada uveliko u toku, pa ćemo i propratiti vaše naredne akcije. Vama hvala što ste izdvojili vreme i poslali nam fotografije koje naši gledalci su imali prilike da vide. A mi se vidimo eto, na terenu. Hvala i vama što nas pratite. Mi ćemo eto, u narednom periodu imati brzo jedan projekat u naredne 2 nedelje, pa ćemo vas pozvati da snimite ono, da zabeležite ono što mi radimo.